sagaš ovo se neko napravio to. Znači, naš laser nekad može biti na ovoj visini, nekad na ovoj, nekad skroz dole, nekad nakon ovako. A vi morate pazite, kad prolazite nešto da vas pipne, ako vas pipne, onda iz igre ispadate. Hajde ustaje, Aleksa. Hajde. Kuvajte se u toj jatrici, bolje skini to. Evo, pravimo prvo probe, ajde svi, mogu da i mali i veliki. Pravimo dve probe i onda krećemo zapravo. Ne laze. Nema prvi. Čekaj, nije ovo ima 10 dite jedan po jedan. Ne morate jedan po jedan, stavite svi tu na sredinu i vi stojite, mi prolazimo. Mi prolazimo, znači mi prolazimo na jednu i ne možeš ovako, možeš i da tučeš, možeš kako god doći. Idemo!